Šta nam fali, mala? Malo kečapa. Imam i ja to. Miljana, molim, da nemaš malo kečapa pravi. Ej, daj ono vidi sok od paradajza. Nemam, udario sam kurcem o ledinu malo pre sam sve pojao. Ujutro mogu sam da sisam palac na nozi ko malo dete. Drže, drže, drže. Jebem ti život, ja se nađem u pogrešnom mjestu, uvek. Šta vidi, što nju ne stanjaš? Nic. Otvori ću vam... Zašto nije normalno, jebote ona? A ste me pokrasili. Oće, to nju ne odgovaraju. Idi ko budi mamu, kažem ti. Da se smejala, da me oblikovacirala, da je stavila prsluk pored našeg kreveta, tu gde mi spavamo, da je haos ispao, da je bacila posterinu, da sam ja njenu, da me vređala, da me psovala, da sam ja nju, da me šutila, da mi je dotaka s tom gde je haos. Sve sam mu kaže i objasni tako, a ne mene da napadne, nego i sve objasni kako sam ti ja rekla. Otvori vrata! Aj, zapalimo, sestro, ti i ja, pa jedno, ajde. Aj, sestro, ti i ja, znači, nemoj da smiri se, ajde, ljubite vrat. Ajde, si videla... Eto sam više na njenu provokaciju, neću ti! Neće imati mira od mene do kraja realitija. Neka ispadne da je zbog Zola i da je zbog Osmarčića i zbog cara, zbog koga hoće. Mira neće imati! Pa neka spaja njenu majku, tu raspalu kurvu sa bilo kim. Ti sve, ti si raspala. Opet sprosula hranu, opet pobacala tamo sve. I teću, zato što mi je zejtinom umastila garderobu, čim se uspala sva garderoba. A doj, tjep, ti moliš Boga. Sva garderoba će biti plivati u ulju, sva garderoba. Sva garderoba kad uspala plivati u ulju. A ti si prvo krenula, Mirjana, da bacaš slike moje i njene. To si prvo što zbacila. Šta sam našla, to sam dohodila. A to si prvo bacila. Vodite je odavde da je mamicu u pičku ne jebem smrti. Mene ako neko pipne, ili ja ili taj neko, to znaš da je tako. Tebe neće niko da pipne. Isto tako i Julja, ako je normalna. Ti mene ne provociraš, ti mene ne diraš. I ona se nije provocirala. Jeste, ništa jeste, rekao, da svoje tebi moju majku. Juče ujutru sam neko pristupan sam na toj strani. Ovo sad ništa nije. Nisi bio tu. Nisi bio tu sada. Amu Spasović pita što je sve govorio. Ma daj, joj, nijaj, ti šta se kažeš? Ja se njoj ne obraćam. Ja se njoj ne obraćam. Jeste, brate. Ona ima, ali nije zaslužila to, ba sad ona radi. Vjeruj. Sad se zaslužila da se... Za ono što me mjesec dana provocira, tek i od sada počinje rijaliti. Joj, pa druže, vidiš da je ona nije normalna. Šta treba da iskladi ko će... Ja sam još nenormalnija. A da iskladi ko će jedna drugu. A jedna drugu će iskladi... Mene ne može niko. Zbog čega? Zbog Zole bijednika. Mene ne može niko. Tako će narod reći. Mene ne može niko. Da ona spaja moju majku sa tobom. Joj, koga? Da jede govno opet mjesec dana. A nije, nego ti tražiš. Ti tražiš. Čuti mjesec dana. A ja bio 100 puta kad ti prva provociraš. Čuti mjesec dana. Ne lažeš. Ja bio 100 puta. Ne lažeš. Pa i neki dan mafine i sve. Vidi ono smiri, brate, tamo. Ajde, pa ćemo da ona ja pošta. Znači, pusti ti ovdje. Prosu, šta je ovo? Ne, od ovog ništa. Ajde, hvala. Znaš, nema potrebe, vjeruj. Jer ode u nedogled. Tek od sada i počinje haos. Čemu potrebe? Tek od sada. Nema potrebe. Ispada da namjerno hoćeš. Neka ispada šta god hoće. Tek od sada, ne dam na sebe. Ne, pa ne samo ona, nego kogod me bude provocirao i dirao. Kogod. Gde će Biksi, brate, znači da napravi sranje bez razloga? Ne, bre, provocirali juče isto i dan. Pa bre, video sam, brate, znači juče nisam, ali nemoj, Miksi, molim te. A za ovo
mi je pidžama u ulu. Kunem se, sve stvari će joj plivati u ulu kad se uspala. Oko 9-10 ujutru, sve! A moje stvari ne može pipnuti jer su ovo... E, može, a bit ćeš diskvalifikovana, Miljana. Šta ti je odulja? Bit ćeš diskvalifikovana. Šta ti je odulja? Vjeruj. Ovo? Naravno da neću. Jeli. A vjeruj da hoćeš. Naravno da neću. Ovo je voda. Naravno da neću. Si. Korupcija vidi kuća, ko je, na koga prvi nasrnuo, ko je koga prvi udario, a ko se branio. Jeli, bebice? Ovo, a ko se branio? Nije ulje, bre, ovo je voda. Evo ga ulje ovdje. A tu ti je ulje. Nije voda, bre, Miljana. Voda? Voda, bre. Voda, voda, voda. Voda iz... Voda, voda, voda. Nije, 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 sestro, vidi, evo ti. Nije, lepilo bi se. Vidim. Nije ulje, nije ulje. Neki sok, a? Jeste Guerrara, Libenka je, vrate, pala posla. Gdje je, gdje je ulje? Opere se to šta gurneš u mašinu. Idem na mesti krevata, da. Molim te. Tu sam ja sa Biksi, vrate, nemoj da brineš, znači, tu sam ja, neće, vrate, nide, nigde. Neće, nide, nigde. Ti nisi prva ništa radila. Da vidim. No nije. Gledaj, ruku si sekla. Na šta? Da vidim. Ne treba ti ovo. Nismo baš da se zajebalo. Čekaj da me boli, navesti krevet i lezi, vrate, i spavaj. Ali više da se... Kažu mi da ne, više ne da spavaj. Pa neće. Miljana nikog ne dira, vrate, prva, vrate. Idi to sad, kaži tamo. Ne, ne, razgovoram ja s njom, vrate, znači, ja sam je rekao da ću da je nabodem šamar. Ne, šamar. Idi kaži ovdje da svi čuju da ne diram prve. I jedem se, vrate. Idi kaži, molim te. Reći ću, vrate. Da me danima.